Hvala Domu kulture, kad kažu pokrovitelj lokalne samouprave Dom kulture, ja smatram da je to jedno te isto i zaista sam ponosan na Dom kulture i na sve vas poslanike oko ovog sajma što smo našli načina da ipak održimo kontinuitet održavanja sajma u njima. Dakle, 2021. koja je bila zaista jedna godina dosta izazovna, naročito sa tog aspekta COVID-a, pa i evo ove 2022. nije se potpuno normalizovala situacija. Mi smo našli načina da održimo taj kontinuitet i to je zaista veoma vredno i za našu tradiciju, ali i za ljude koji se bave kulturom i za ljude koje vole pisanu reč i knjigu. Da mogu da kupe knjigu, da mogu da prisustvuju književnim večerima, da vide šta je novo u toj oblasti, a posebno je zadovoljstvo zaista ovaj konkurs za kratku priču. Kao što ste čuli direktora, negde oko 300 autora iz čitave Srbije, 500 priča i žiri je zaista imao težak zadatak, morali su da pročitaju 500 priča. I kao što je Vule Žulić rekao je ovde na početku, u uvodu, kaže priče uprko svemu. I ja pozdravljam i Vuleta i Dejana Stiljkovića, žao mi što danas nisu ovde, a s druge strane nije loše, konačno je Mišku u glavnoj ulozi deli sajmske nagrade, konkurse za nagrade povodom konkursa za kratke priče, a ja sam ti ko neki pisac koji ništa ne piše. I po tome je možda neobičan ovaj sajam. Zaista se nadam da će već sledeći sajam biti u potpuno normalnim okolnostima, na mesto na kom smo navikli. Hvala izlagačima na upornosti, na posvećenosti, hvala posetiocima i hvala svima koji ste uzeli učešće u ovom sajmu knjiga. Hvala i medijima, bez vas bi vest o ovom sajmu bilo mnogo manje vidljiva, dakle svi smo na istom zadatku. Jednostavno se zaista nadam da ćemo sledeće godine imati i mnogo veći broj izlagača i mnogo veći broj posetioca i da nastavimo ono što godinama radimo kontinuirano takođe, da najmlađe upoznajemo sa svetom knjige, dakle da imamo i za njih ponude i jednostavno vidimo se na sledećem sajmu.